Dragi moji, evo, javljamo se iz Tbilisija, vozimo se putevima revolucije, inače ovo nas taksi vozi, samo da znate, i to je posebna vožnja koja košta samo nekih 15 lara. Inače, da smo dali možda više, išli bi po asfaltu, međutim, sasvim je ovo okej. Asfalt, okay. No, mislim, no! No, asfalt! Opa! This is the Schole! No, asfalt! No, taksi će mi podijat! No, asfalt! Opa! This is... Dečki, su jako zadovoljni, evo voze se. Ekstra, ekstra. Pozdrav Hrvatskoj, molim vas. Pozdrav Hrvatskoj! Toliko od nas.